Mood Pine poklon. Vi, sestre Pa, imate najslađe porodične tradicije. Svake godine odvojite jedan dan da ga provedete sa svakom od svojih sestara. Da, sa svakom idem na po jedan put. I da bi bilo zanimljivije, svake godine biramo drugu lokaciju. Cijelog dana idemo u obilaske, a onda na kraju dana uručujemo poklone. A pošto se približava modina matura, mislili smo da će ovo biti savršeno mesto za pst. Dobro, u čemu je tajna? Ha? Upravo si rekla pst. Ne, Bleso, ne pst, pst, d, pst, d. Paj, sestre, trampe, darove. Mood! Kamenko je obećao da će poslati razglednicu. Eba, puštam vas da se bavite pst, dom. A sad idem da tražim moguće lokacije za moj novi butik. Mogu li da te zamolim nešto pre nego što odeš? O, naravno. Hoćeš mi pomoći, molim te! Samo ako mi pustiš nogu i ustaneš. Svake godine Mod mi da poklon koji nadmaši moj. Ali ove godine neće biti tako. Po prvi put ću joj dati poklon koji će biti dobar isto koliko i nje. Ovde u Manhattanu ima posebna radnja koja prodaje torbe za kamenje. Takva torba bi bila savršena za Kamenka i Mod bi je obožavala. Pinky, pa to je stvarno savršen poklon za Mod. I ti misliš? Problem je što je još nisam kupila, a radnja je u centru grada. I hoćeš da joj kupiš torbu, a da ne pokvariš iznenađenje? O, imaš sreće, znam kako to da izvedeš. Zašto ne bi obilazila atrakcije koje se nalaze na putu do radnje? Tako joj ništa neće biti sumnjivo. Ja ću poći sa vama i zamajavati Mod da bi ti... Mogla da se ušunjem i kupim joj torbu. A dok ideš sa nama, možeš da gledaš i lokacije za butik. Plan je završen, savršen plan, savršen plan. Da, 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 hajde da se ne zanosimo dok joj ne kupiš torbu. Naravno, važi, dogovoreno. Ništa mu se ne sviđa. Mod, daću ti najbolji poklon u istoriji PZTD-ova. Oh, kakav divan pogled. Odavde se zaista sve vidi. Pogotovo glacijacija nagnutih slojeva. Izvanredna stvar. Ali ne izvanredna kao poklon koji ću ti dati. Svakako je udobno, ali neće moći ovako. Poludala bih od rada u ovako skučenom prostoru. Baš kao što će Mod poluditi kad vidi poklon koji ću joj uzeti. Šta god da si htela da kažeš, nije ni blizu dobro kao poklon koji ću dati Mod. I tebi će se svideti tvoj. Pinky, ostavi tu bojicu. Galopirajući kuvar nije restoran za nas. Oh, lako bih se navikla da jedem u ovakvim restoranima. Da, jedini restoran u gradu gde pločice u kupatilu imaju nefelinske kristale. Pa, to je stvarno sjajno. Znaš šta, Pinky Pie? Mogla bi da mi pomogneš da izaberem jelo. Blizu smo radnje sa torbama. Par ulica odavde je. Mogu malo da ne da je nanjušim. Kad bi samo znala kako ta radnja miriše. Dobro, sve po planu. Ja ću ostati ovdje i zamajavati Mod dok ti odeš da kupiš torbu. Važi. O, hvala ti na pomoći, Pinky Pie. Sad znam tačno šta ću da naručim da jedem. Nema na čemu reriti. A sad me izvinite dok odem da operem kopita. Izvinite! Pa Mod, taj tvoj Kamenko je strašno zanimljiv lik. Hajde pričaj mi, kako ste se vas dvoje upoznali? Bila je to mračna i olujna noć. Nisam imala pojma da će se moj život zauvek promeniti. Kopitom šivena samotna torba za kamenje od 10.000 čvorova. Mod će se oduševiti. Želim je. Zaglavila su se. Otišao sam na iznenadni odmor u Canterlot. Vraćam se za par meseci. O ne. Ne, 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 ne. Pa, možda se već vratio sa odmora, ali je zaboravio da skloni znak. Gospodine vlasniče, radnje sa torbama. Jedva čekam da čujem sve o vašem
gospođice, radnja je očigledno zatvorena. Ali ne može biti, ne može biti. Ako ne kupim tu torbu, onda ne samo što neću dati svojoj sestri najbolji poklon u istoriji, pa sada da...